Dobroveče, poštovani članovi i članice Narodne stranke, dragi prijatelji, uvaženi gosti. Izuzetna mi je čast da večeras u ime izvršnog odbora Narodne stranke otvorim osnivačku skupštinu opštinskog odbora Narodne stranke Rakovice. Sa osobitim zadovoljstvom bih pozdravio naše cenjene goste iz Narodne stranke, iz rukovodstva Narodne stranke i tom prilikom pozdravljam našeg uvaženog predsednika izvršnog odbora koji je ovde, da kažemo, i domaćin jer je i teritorijalno i srcem u Rakovici i u Narodnoj stranci. I poseban pozdrav za našeg potpredsednika i koordinatora za Beograd Nikolu Jovanovića i veliko hvala Nikoli što je danas, kada moje ćerci rođendan, izdvojio vreme da dođe na našu skupštinu. Molim aplauz. Novo izabrani predsednik opštinskog odbora, šta više prvi izabrani predsednik opštinskog odbora Rakovice Narodne stranke. Šta da vam kažem, nikad nisam imao ovakvu tremu kada treba da govorim kao sada, ali verovatno je to delom zbog odgovornosti koju nosi ova funkcija, tako da nadam se da ću se izboriti sa tremom kao što ću se u budućnosti izboriti sa ovom funkcijom i dostići neke rezultate zajedno sa vama. Stoga, oprostite malo na pozitivnoj tremi. Poštovani članovi i članice Narodne stranke, dragi prijatelji, uvaženi gosti, pre svega zaboravio sam malo pre da se zahvalim svim poverenicima, nekim i već sada i predsednicima opštinskih odbora, nekim poverenicima grada Beograda, koji su tu večera sa nama. Hvala, društvo, znači vaša podrška. Takođe, velika zahvalnost svim delegatima što su po ovom stvarno užasnom vremenu izdvojili svoje vreme i došli da nas podrže. Verujte mi, ljudi, ovakva podrška nama svima koji smo se opredelili za ovaj opštinski odbor znači i tekako nam daje motivaciju i podstrek da i dalje nastavimo još jače, još istrajnije i još odlučnije da se borimo za bolji život u Rakovici, a posle toga i za bolji život u Beogradu i za bolji život u Srbiji. Sa ponosom mogu da istaknem, a to govori verovatno i to vaše prisustvo i vaš dolazak ovde, da je povereništvo Rakovica od svog formiranja, to je postavljanja u oktobru prošle godine, dobro, da kažem, na najbolji mogući način predstavljalo Narodnu stranku, da smo, obzirom na nedostatak sredstava, a uz pomoć samo motivacije i želje za promenama, ostvarili jako dobar rezultat na nivou Rakovice i Beograda, da smo uspeli da okupimo jedan tim časnih, vrednih i poštenih ljudi koji danas čine ovaj opštinski odbor i koji su spremni da se i nadalje bore za dobrobit Rakovice, Beograda i Srbije. I da smo na kraju svi zajedno doprineli da Narodna stranka od jedne najmlađe partije, to je stranke u Srbiji, postane jedan stub opozicije i postane svakako u skoroj budućnosti budući nosilac promena u Srbiji. Tim koji ste danas podržali svojim glasanjem čine ljudi koji su svakako pokazali istrajnost i želju za promenu. To su ljudi koji su svoja lična imena, svoje lične profesije, zvanja i uspehe stavili na raspolaganje Narodnoj stranci. A pogotovo vama, dragi delegati, koji ste nas danas izglasali. Iz toga mogu da vam garantujem i da svečano pred svima obećam da ćemo uz tu vašu podršku i nadalje još jače i još odlučnije promovisati vrednosti Narodne stranke i boriti se
za uspešniju Rakovicu, za uspešniji Beograd i za uspešniju Srbiju. I dragi prijatelji, neću više stvarno da dužim, ali završio bih sa jednom pričom motivacionom koja je mene podstakla, a verujem da će i vas. Naime, radi se o jednom motivacionom treneru koji je došao na među jednu grupu ljudi koja je želela da nauči kako da postigne nešto u životu i kako da uspe u životu. I čovjek je ušao u salu, seo, izvadio 20 dolara iz džepa, podigao ih i pitao ko želi ovih 20 dolara. Naravno, svi su digli ruke. On i dalje ostao u istom položaju, pitao je opet, ko želi ovih 20 dolara? I dalje su svi digli ruke, ali su se već malo pogledivali između sebe. On je nastavio i ponovo ponovio pitanje, ko želi ovih 20 dolara? Sada već polovini verovatno nije bila jasna poenta. A u tom trenutku jedan čovek iz grupe je ustao, uzeo 20 dolara i seo na svoje mesto bogati za 20 dolara. Ljudi, to je poenta, znači ako hoćemo nešto da promenimo, mi moramo da ustanemo zapravo. Moramo da ustanemo, moramo da, nije dovoljno samo da kažemo da želimo promene, nije dovoljno ni da želimo promene, moramo da ustanemo i da se aktiviramo. Zato vas ispred tima koji vodim pozivam da se svi aktiviramo i da se zajedno pokrenemo i borimo za bolju Rakovicu, bolji Beograd i bolju Srbiju.